Svi smo mi jedno, kako je govorio naš veliki naučnik Nikola Tesla. Nikola Tesla nam je doneo svetlost. Ajmo mi da se potrudimo da barem tračak svetlosti donesemo jedni drugima. Teslina naučna fondacija i Tesla Science Foundation iz Amerike na čelu sa Nikolom Lončarom odlučila je da Teslinom zlatnom medaljom i zahvalnicom nagradi velikog srpskog biznismena Zorana Kalabića i veliku humanistu, čoveka koji već godinama povezuje maticu i dijasporu. A njegovu priču ćemo čuti sad. Dobar dan. Dobar dan. Prvo čestitam vam na medalji, Teslinoj zlatnoj medalji i volila bi da nam kažete vaš utisak šta vama to znači. Evo, posle toliko medalja, vi ste i vitez, vi ste dobili nagradu grada Beograda i sada konačno, ja mislim, veoma značajnu Teslinu medalju. Naravno, ja sam inače, da kažem ukratko sebi, bavim se nekretninama u Austriji i dugo godina sam radio kao direktor na američkoj firmi, kompaniji i tu sam naravno dobio mnoge evropske i svetske nagrade, ali svaki put kada jedna nagrada stiže iz domovine, ona se posebno celi i posebno se voli i toj medalji, nagradi se daje poseban značaj. Naravno, dok sam se bavio turizmom, onim teškim vremenima, boreći se, tako reći, protiv vetrenjača, gledali smo da povežemo narode, austrijske i srpske, da dovodimo turiste ovde, da sa druge strane pomažemo da naši ljudi odu gore na privrednom radu, zarade neki novac, da se vrate nazad. I to je bila neka moja povezivanje firme i to je bila neka moja uvek želja da se to što pre i što bolje spoji. Naravno, u mnogim momenti smo radili uspešno i ja sam posebno ponosan na to. Vi ste neko koji je otišao davno, što bi rekli, trbuhom za kruhom, u beli svet, ali niste zaboravili ko ste i odakle ste. I ja bih volila da nam kažete da li mislite da je odnos matice i dijaspore zaista onakav kakav treba da bude, eto, po vašim nekim životnim standardima? Pa mi smo, tako reći, isključeni iz svega. Mi nemamo pravo glasa. Koliko je meni poznato, nekada je postojalo Ministarstvo za dijasporu koje je ukinuto, tako da se sve to svodi na neke lične kontakte i koliko meni poznato, znači, ministarstvo ne postoji i ne znam kome bi, kad bi mi se trebala neka pomoć ovde, ne znam kome bi mi se obratio. Da, znači to je prvi problem, a vi svi dragi ljudi Teslinog naroda, apropo ove priče, možete popuniti upitnik naš na sajtu Tesla Science Foundation. Upravo je gospodin Kalabić rekao prvi problem koji se odnosi na odnos matice prema dijaspori. A s druge strane, gospodine Kalabiću, vi ste lično od dijaspore prema matici itekako pomagali svoju zemlju i svoj narod. Možete da nam kažete krupne stvari, eto, mislim, za nas je svaki vaš korak bio veliki, ali šta je ono najznačajnije, eto, što ste vi kao individua uradili od Austrije prema Srbiji? Pa uvek sam bio aktivan, znači, u nekim našim organizacijama gore ili austrijsko-srpskim organizacijama koji se bavi humanitarnim radom godinama i uvek nam je bila želja da pomognemo ovde dečje bolnice, uopšteno, znači tamo gde je uvek bilo potrebno, posebno kad su bile poplave u pitanju. Onda za vreme, naravno za ono vreme bombardovanja, tada smo bili baš aktivni, tada je sve trebalo Srbiji. Tako da sam ja uvek učestvovao u nekoj organizaciji pomoći prema Srbiji. Da li mislite da vi, eto, kao individua možete, barem eto Srbe sa tog područja gde vi poslovno radite, mada ste vi svetski čovek koliko znam, možete eto udružiti barem određen broj Srba iz dijaspore i da krenemo sa nekim programom koji će nas zaista ujediniti, eto i po sloganu Tesla i narod? Srbi su narod koji je
nažalost, sada u svim delovima sveta, od Afrike do Amerike, Novog Zelanda, Australije, Kine, raštrkani smo, međutim, mi ipak smo povezani, volimo našu otadžbinu, uvek se radujemo kada dolazimo. Mi smo takav narod koji sarađuje, koji je tu jedan uz drugog. Tako da treba neko da nas pozove, treba neko da nam uputi reč, treba neko da kaže, hej, dođite, ajde da radimo nešto, ajde da sarađujemo. Ja mislim da bi to onda bilo, da bi se ljudi odazvali veoma rado. Da. Vi ste davno otišli iz Matice. Koji je period bio najteži što se tiče odnosa? Eto, na primjer, mnogo ljudi vam se javlja. Vi imate i grupu, imate udruženje koje samo na društvenim mrežama broji više od 33.000 ljudi. Ko zna koliko još postoje. Koji su najveći problemi ljudi i koji je, eto, najteži period bio do sada? Najveći problem je, mislite, na građane u Austriji koji žive i rade ili vani. Pa najveći problem je teško poznavanje jezika u početku, tako, ili postoje građani koji ga nikad ne nauče, nego govore neke osnovne reči koje su im jako potrebne, ali i koji mi ne treba. Onda je to jedno problematično, znači, germansko pravo koje ne razumeju ni Austrijanci, ni Germani, a kamoli mi stranci. I tu je, znači, problem je u nepoznavanju zakona i u kršenju tog zakona. Austrijski zakon kaže da nepoznavanje zakona tebe ne štiti upravo od toga, nego ako ti napraviš neku grešku, ti možeš da ideš u zatvor ili da platiš kaznu. Tako da, upravo zbog toga, mi smo osnovali Udruženje građana Privileg i gde imamo otprilike 40 pravnika zapošljenih i gde nam ljudi dolaze svakodnevno za razne savete, upravo boravišna viza, znači razne vrste pomoći pravnih na nivou smanjivanja kirije u staroj gradnji, porodično pravo, igra na sreću. Sada je u zadnje vreme tužno, u odnosu pre pandemije imamo 30% više razvoda, tako da nam sada su nam pune ruke posla ljudi koji dolaze i žele da se razvedu i pitaju za svoje prava. Tako da to radimo besplatno sve. Ja finansiram. Vidite koliko stvari vi, znači kao čovek koji je u dijaspori, pomažete. A recite mi, jel postoje neki naši možda klubovi, postoji neko mesto gde se Srbi okuplja, postoji neko mesto gde smo mi zajedno, gde se održavaju možda neke manifestacije? Kako jezik gajimo naš srpski, eto, konkretno u zemlji gde ste vi? U Austriji je to jako dobro organizovano. Imamo 10-15 klubova koji stalno nešto rade, znači koji se dešavaju, koji organizuju manifestacije, igre. U Beču su jako aktivni, koliko znam u Lincu isto, u Salzburgu, tako da to kod nas u Austriji jako dobro funkcioniše. Narodna nošnja, igre, kolo i tako. Vi ste pokrovitelj mnogih humanitarnih manifestacija godinama. Eto, i to je jedan od... Ovo nije vi... Znam da ne volite da se hvalite, ali ovo je prosto način da motivišemo ljude i u Matici i u dijaspori, da se povezujemo, ipak nam je lakše da smo zajedno. Kao što je eto i naš veliki naučnik rekao da smo mi zaista svi jedno. Da nas povezuje energija, koja nekad ne može da se opiše, ali može da se oseti. Znači, pokrovitelj ste mnogih humanitarnih organizacija koji znamo Svetosavski bal, na primjer, ovde u medijima je dosta propraćeno to, vi ste deo toga. Šta je vas motivisalo? Eto, van kamera smo pričali da mnogi ljudi kažu pa nije mi ništa Matica dala. Ja koliko znam nije ni vama, a vi joj itekako vraćate. Samo vaše postojanje ovde i vaše poreklo je dovoljno da ipak osetite da treba da se odužite Matici. Dobro, ja sam malo i posebno vezan sa Srbijom. Naravno, ovde imam veliki krug posebnih prijatelja i ovako prijatelja i familije i tako. I naravno da rado dolazim, ovde se lepo osjećam. Ovde mi je najlepši i najdraže Beograd. Ima jednostavno nešto što drugi gradovi nemaju na ovom svetu. I ja se svaki put rado odazivam.
Kao što vidite, danas je bio ovdje jedan skup gdje je bilo 100-ak ljudi iz Evrope, odnosno iz Austrije, Nemačke i Francuske. Ja sam jedan od inicijatora tog dolaska i nadam se da će biti tu dobre stvari za investiciju u Srbiji i lepo, to je to. Možete nešto da nam kažete o našoj crkvi? Da li je ona mesto koje okuplja ljude, na primjer u Austriji? Kakva je situacija? Da li mislite da crkva također može biti mesto koje će povezivati naše ljude u dijaspori? Crkva je jedno mesto gde ja imam odličan kontakt isto i sa crkvom, idem, posećujem, naravno dajem priloge i imam, pozivam lično i prijatelj sam sa našom vladikom Andrejom Čilerčićem, divan jedan čovek. I pričali smo o istoj problematici to i kako može to da se poboljša situacija između naših Srba tamo koji žive i crkve, pošto naši građani odu u crkvu samo 1 ili 2 puta godišnje, ili tako, za Božić i za Uskrs, ili tako. I on je svestan toga i mislim da radi na tome, dosta je toga promenio od kako je došao. Naše crkve dobro funkcionišu gore, naši ljudi idu, venčavaju se, prave krštenja, tako da naša crkva je, jako sam zadovoljan sa našom crkvom u Austriji. S time ste zadovoljni? Da, odlično funkcionišu. Da. Možete nešto da nam kažete sad što se tiče života? Tesla je govorio da je život jednačina koja se nikada neće rešiti, iako ima dosta poznatih činioca. Šta vi mislite o tom životu i toj jednačini? Je li rešiva? Život je za mene nešto nepredvidljivo. Znate, ja ne znam nikad kako ću da završim dan i sa kim ću da završim dan. Sa kim ću da budem na večeri, sa kim, pošto sam ja u poslu, znate, i tu su stalo neka menje i tako da. Samo moja životna deviza je uvijek bila da ruka koja ne zna da uzme, ona ne zna ni da da. Da, to je ono što smo... Znači, ruka mora da bude uvijek otvorena, da daje i da uzima. I to je to, eto, neko životno iskustvo koje bih mogao da uporedim sa ovom Teslom, što ste rekli sada. Naravno, Tesla je bio jedan veliki čovjek i naučnik i suvišna je svaka reč o njemu reći. Tako da, slažem se sa tim, slažem se. Da, dobro. Mi, kao što smo rekli, trudit ćemo se da svakom pojedinačno bar tračak svetlosti donesemo. Hvala vam.